Šta si radio s tim parama? Pa nemam pojma što sam radio. Pa potrošili smo stavili ih 100% smo ih na negdje. stranu, jel? Ma ne, desilo se. Desilo se na jednom veselju da jednostavno isključili mi struju. Veseljima da, po klubovima ne. I izađeš iz crkve par koraka i direktno u šator, brate. Ja sam prvobitno hteo da prestanem kompletno se bavim muzikom. I svu muziku koju god sam imao na kompjuteru, ja sam sve to izbrisao. Ja mu odmah kažem da li ta pesma može da ide ili ne može. Činjenica je da mene uglavnom narod zove kao zamenu za muziku. Zato ti je najjeftinija, a najadekvatnija varijanta da pozoveš DJ-a i da ti završi veselje. Da li jedan DJ može da završi celo balkansko veselje? Pitamo trenutno najaktuelnijeg DJ-a u Beču, DjGeesa.